Prvo što ću raditi, u poklopac od tegle stavit ću vatu. Potreban mi je i čaj od kamilice. Čaj od kamilice podstaknut će klijanje i otpornost semena, dezinfikuje seme i sprečava razvoj gljivica i bakterija u semenu. Sipala sam čaj od kamilice u prskalicu i sa njom ću natopiti vatu. Natopite vatu da bude vlažna. Potrebno mi je seme paradajza i sipat ću ga u činicu. Seme paradajza rasporedit ću na vlažnu vatu. To treba da izgleda ovako. Seme ću prekriti sa providnom folijom. I ovako ću uviti. I ovako pripremljeno seme ostavljam na sobnoj temperaturi da proklija. Za to će trebati 4 do 5 dana. Seme je proklijalo i trebalo mu je još 3 dana da izrastu klice. Pre sadnje semena napravit ću prirodno đubrivo za paradajz. U pola litre mleka sipat ću pola kašike sode bikarbone i promešat ću. Soda bikarbona sprečava razvoj patogena i parazita koji napadaju biljke. Soda bikarbona deluje tako da povećava pH vrednost lišća i onemogućava klijanje gljivičnih spora. Štiti od štetočina poput stenica, crvenog pauka, puževa, lisnih vaši, plemenjače i crne pegavosti. Mleko je bogato aminokiselinama, vitaminom B i mineralima kalcijumom i fosforom. Mleko pomaže biljkama u borbi protiv bolesti i štetočina. Štetočine ne mogu da svare laktozu iz mleka. Rastvor razredite sa vodom u razmeri 1:5. Zemljište na koje se sadi paradajz mora biti rastresito, neutralno ili slabo kisele reakcije pH vrednosti 6 do 6,5. Paradajzu trebaju velike količine kalijuma za vreme rasta i sazrevanja ploda. Seme paradajza sadi se na dubinu od 2 do 3 cm, a razmak je 25 do 30. Sada ću svako seme uzdati sa pincetom i spustiti u kućicu. I na kraju ću samo nagrnuti zemlju. Ova metoda će vam pokazati koje će seme proklijati, a koje neće. I nećete imati gubitke u bašti. Zaliću rasad paradajza. Zalivajte se ovim đubrivom na svake 2 nedelje. Đubrivo dezinfikuje zemljište i štiti mlade biljke od štetočina. I ako vam se dopada moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji! U blender sipat ću 3 kašičice krompirovog skroba. Krompirov skrob sadrži elemente za mikroorganizme koji svojim delovanjem prerađuju skrob u hranjive sastojke za biljku. Koren paprike prosto obožava ovo đubrivo. Dodat ću 2 supene kašike šećera. Dodat ću 1 kašičicu kurkume. Kurkuma će zaštititi koren biljke od štetočina i pomoći u zarastanju oštećenja. Kurkuma sprečava mrave da oštete biljku. Sipat ću u blender litar vode. I sad ćemo sve dobro promešati.
Ako želite veliku žetvu bez upotrebe hemikalija, ovo je savršeno đubrivo. Sa njime zalivajte biljke. Pa ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji! Danas pripremam prirodno đubrivo sa kojim ćete zalivati vaše biljke. Prvo što ću raditi, oljuštit ću jednu bananu. Koru od banane iseći ću na manje komade. Kora banane sadrži minerale kalijum, fosfor i magnezijum. Poboljšat će rast, ojačati koren i otpornost biljke na bolesti. Koru banane stavit ću u bokal. Sipat ću 500 ml mlake vode. Treba mi 100 ml mleka. Mleko je bogato aminokiselinama, vitaminom B i mineralima kalcijumom i fosforom. Mleko pomaže biljkama u borbi protiv bolesti i štetočina. Štetočine ne mogu da svare laktozu iz mleka. Potrebna mi je i kurkuma. Kurkuma sadrži vitamine B6, B3, folnu kiselinu, minerale, kalijum, mangan i gvožđe. U bokal ću dodati pola kašičice kurkume. Sve ću promešati i ostaviti da odstoji 24 sata. Đubrivo je odstojalo 24 sata i sada ću ga procediti. Ovako dobijeno đubrivo razredite sa 3 litra vode. Zalivajte zasad u vašoj bašti sa ovim prirodnim đubrivom 2 puta mesečno. Plodovi će biti veći, sočniji i slađi. I ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji!